Pozdrav korporaciju, braćo i sestre. Posle male pauzice nastavljamo opet sa nama naš brat pozdrav Cuki. braći i sestre, kako ste, šta ima? Ćao brate, Dobro mi došao, brate. bolje te našo prvi put u Šapcu, ide gas. Kako ti sviđa, brate? Kraj kad sam video, brate, zgrano sam se, iskreno, kakav kičiblo, brate. Moraš priznati dobro Brate, ono, slike, ono, obavezno da mi pošalješ, brate, znaš kako ide. Drago mi, brate, da ti se sviđa. Inače, braćo, mi smo malo već se družili ovdje u toku dana. Brat nam je, što bi se reklo, obilazio Šabac. Drago mi je da su mu utisci pozitivni. A kaži ti meni kako se zove... Kakvi su tebi utisci, brate, sad sa malo drugi studio, priprema nekih stvari, izgleda ide, čini mi se. Pa, brate, dobro je, nije loš, šta znam, novi studio, brate, do jaja, ekipica, brate, pozdrav za Zicu, brate, našeg brata. Snijamo, brate, znaš i sam, nema šta, kidamo. Idu novi projekti, brate, rekao sam u januaru da će biti, možda i hoće do kraja januara, ako ne početak februara, neke repčine jake, posle ćemo da čujemo nešto, pustit ću ti, brate, da čuješ. Znači, ono super premijerno, je li to? Da, super, ekskluziva, brate, ekskluziva. U korporaciju, znači imat ćemo nešto da čujemo. Da pretpostavim da će nešto biti sa kumom, naravno, to legenda, pozdrav za kuma mog, brate, i njegov ceo kraj Borča i tako dalje, Centar 2. Moj, brate, naravno, skoro smo snimili jednu traku za njegov album, predstojeći, brate, Kidanje, znaš ko je. A imamo, brate, i jedno ovako koje će uskoro. Znači, tizerovo nas sada Cuki, kako se zove, da nam Tole nešto priprema. Dobro. Mada, dobro, sljedeći gost će nam inače biti tvoj kumara. Da, tako da to ću malo... Priče malo s njim, to ću malo za njega, kako se zove, da ostavim. Te neke, ajde sada kao... Hvala tebi na pozivu, brate, evo prvi put sam ovdje to da kažem, brate. Ne, dobro ti meni je došao uvek, znači ovo je sad prvi put, a da će biti još koji put. Trebao sam i ranije, brate, kad smo pričali, kad smo se upoznali još, brate, u studiju ovamo, brate. Naravno. Ne, duše, ja moram da kažem, Cuki se razboleo, duše, možda ćemo posle pričati gde se tačno razboleo, on je gost koji je trebao da... Protest, brate, mora da se ispoštuje svaki protest, naravno. Pa dobro, studentska priča. Nema šta, brate, za bolje sutra, znaš kako ide. Dobro, nikad nije kasno, zato smo tu sad svakako. Nego, slušaj, moram preći kako se zove na ova nekako, što bi se rekao, klasična neka pitanja. Može. Tu smo prvenstveno zbog muzike, pa onda zbog svega drugog, kako se zove. Ajde ono kao osnovno, klasik, razumeš, kao... Šta te inspirisalo da počneš da repuješ, kada si ono shvatio kao da imaš strast, razumeš, prema tome da hoćeš to da radiš? Brate, pod jedan, dojaj mi što je ovo moj prvi podcast, razumeš da je gostujem i brate ono, što ću ovdje da pričam to prvi put, brate, pa inspirisao me naravno moj kum, brate, TLG, ja nešto bleo kući, slušao sam ja rap, naravno naš od kar, brate, ono, odrasao, ne dam pojma, na Psihoaktivu, na Smokiju, Mikri, nemam, svi ovi, znaš već. Naravno, stara garda, što bi se kazalo. Da, brate, ima tu i Kojot i Ruda, nema šta, i u jednom, ono, Tole živo u BG-u, ja sam bio još u Boru, tad nisam, ono, prešao u BG, i brate, bleo, ništa specijalno kući i Tole, da li sam vidio da je izbacio pesmu ili mi poslao, da, izbacio. Ne, lagani smo. Izbacio, brate, i ja rekao, čekaj, brate, ono, jer inače družimo se ceo život, brate, ono, baš dugo, ne znam, 15 plus godina, brate, i uvijek smo bili najbolji drugari tu, ja, on i još par, ono, ja i on, ali bilo nas je tu u kraju, ono, Bane, brate, pozdrav za Baneta, mog Nigera, brate. Znači, kako se zove, u principu, svi ste slušali rap, to legenda kad je krenuo, kad je probio led, ono tu si ga... Pesmu, ja se zgrano vidio, Viga Tole, moj brata, a uzeo, brate, čuo, sedim drugarom iz Bora, brate, kući, ja rekao, brate, to je to, ako Tole snimje, moram ja, samo mi bilo čekaj kako Tole, brate. Ne može brat bez brata, da, ja bab uzeo isto to večer, možda sutra, na pojma, napisao, otišao, brate, kod dečka Beletija, brate, pozdrav za Beletija,
kod njega sam prvu pesmu snimio, brate, on snima za Partizan pesme ovako, onako, repo isto, brate, stara garda, brate. I tako sam, brate, snimio prvu pesmu. To su ono prvi, izvinite korporaciju, samo sekundu, Boki, otvori. Vrata. I tako, brate moj. Imam, kako se zove, znači, bukvalno ti to legenda, znači, definitivno, prave kumare, svuda gazite zajedno. Tole, brate, nema šta, to je moj, brate, kumski, brate, mogu bi da pričam o njemu. Imam jedno pitanje, ovako sad kao za ove mlađe koji sad otprilike nam možda nešto iz tvoje, možeš li nam opisati neke, kako se zove, tvoje procese, kako pišeš tekstove, kako odabiraš matrice i ostalo, možda će nekom od novih taj tvoj sistem pomoći. Pa, brate, nemam pojma, zdravo. Nemam pojma, brate, nemam neki specijalan, da kažeš, uglavnom pišem ujutru, kad se probudim, tad sam nekako najsvežiji. Pišem i preko dana i to, naravno, začarim se, brate, znaš kako ide i to je to inspiracija, ali ujutru uglavnom imam najviše inspiracije, brate, sedim, pijem kafu, brate, čim se probudim, vup. A bitove, brate, nemam pojma, isto zavisi od prilike kako sam, brate, raspoložen možda, brate, ili... To, znači, kako te zavoza bit, tako i pišeš tekst, jasno, znači, otprilike, ako ćemo iskreno, tako i ja, brate, nekad i kad pravim bitove, jednostavno, brate, ja ga napravio, nije me zavozao da napišem tekst, a ima nekad zavozao. Dok recimo, brate, evo, posljednji tekst što sam pisao jeste za pesmu Sa tobom, kad smo pisali, brate, u studiju, posljednji put na lice mesta, brate, inače nisam to do sad praktikovao, ali evo, druga pesma, ja mislim da sam napisao, brate, na lice mesta tu, brate, kao i pišem bab, čuo sam bit, brate, pustio si mi kad sam ga čuo, a ovo možemo da pustimo posle, 10 sekundi, brate. Pa možemo, mada, znam šta je, možda ćemo malo neozbiljno zvučati, pošto je demo, dobro, i ne moramo, varijanta, razumije, ali teaserovali smo da imamo jednu stvar koja uskoro ide i ćemo raditi sve, brate, imamo vidjet ćete sve. Da. Nego inače, jel viš ti ovo, brate, koji ovo podcast ima, brate, znači tek od početka podcasta već ima publiku, brate, razumiješ? Viš, da. Rijetko ko, brate, obično kad počinju, razumiješ, svi, ali nemaju publiku. Publika dođete kasnije, mi odmah imamo publiku. Imamo, brate, zato što smo ispravni momci, brate. A znaš koliko je dobra naša publika? Naša publika kad dođe hoće da skuva i kafu, brate, znaš to, brate? Da. Ma da, brate, svega, evo vidiš, brate, sam rekao, brate. Si za kafu? Može čaj, brate. Aj, neću kafu, brate, uveče. Vidjet ćeš, naći ćeš, kako se zove tamo. Neće ti biti teško. Nit korp, braćo, idemo prvi podcast. Ja je sam za kaficu. Jel ima gledalac, brate? Mono, brate, uvek ima. Uđe, brate, naravno, da bace pogled, brate, časkamo malo. Ulaze, kako se zove, braća naš uvek. Nego, kako se zove, reci mi, koje je tvoje, brate, neko mišljenje u trenutnom, brate, stanju srpskoga repa, brate? Da li, brate, misliš da ide sve na bolje i bolje, ili je negdje, brate, će sada da stagnira? Rap konkretno, Uopšteno, kompletno rap scena. Pa, brate, šta znam, ima, brate, dobrih repera, Vidjet ćemo, brate, potrudit ćemo se da ga vratimo. Ja imam, evo sad, Bože zdravlje, ono što ću da izbacim, brate, naš koja repčina, brate. I moram, jedno pitanje koje ja ovdje donekle možda ću i namećem često i kad sam radio oni reakcije, da sjećaš si to. Sjećam se kad smo se upoznali kako sam. Brate, da li si reper ako nikad nisi napisao ništa, brate, nijedan svoj tekst, brate? Pa nisi, brate. Kako reper, brate, mora da piše svoj tekst? Znači, ja ne ulazim uopšte u pravac repa koji neka, znaš, ide, nego prosto jednostavno, ako nikad nisi napisao nijedan svoj tekst... Koji si ti reper, brate, ne daj Bože, tako da se nazivaš. Da se nazivaš tako, brate, mani. Ovo mora, brate, ja ne znam da li sam...
Svaki mora ti da pišeš tekst, tu nema šta, brate, ajde da mi tole napiše, veruj mi, ono što smo, brate, ko braća, razumeš, da mi kaže, naš gle, koje imam 4 linije, ono, 5, koliko god, razumeš, pa da kaže, ali, brate, zna se da pišeš, reper sam piše, brate. Naravno, ne kažem kad sedimo mi iz ekipe, pa lupam ti nešto pišeš i ono, drugar koji tvoj, bolje ti možda da ubaciš ovakav punchline, okej, to je razumljivo, da mi kažeš ti, razumeš, da... Ne, nego mislim ono, nikad nije napisao svoj tekst, razumiješ, bukvalno to mislim. Brate, daj mani, o tome ne treba se priča. Dobro. Ti si, brate, onda pevač jebem ti život, znaš ono. Pa artist. Pa dobro, artist, ali reper nisi, brate. Reper je smoke, brate, ono. Razumiješ, mora pišeš svoj tekst, brate. Brate, jesi ga mu vidio zadnji album, brate? Vidio sam, brate. Mislim, kao ne, nisam, kao ne. Skoro smo, brate, Tole imao nastup i ja sam ubacao back vokale, brate, i bio je tu Smoki isto nastupao s nama ovam u Dabadu, brate. Mislim da se tako zove, brate, da. Ovamo kod Poštanske, brate, kod mene, blizu Vuka. I da, tad smo, ono, super je bilo, brate, Smok je respekt. Lobanjetina. Znači, cepa ga i live ozbiljno. Cepa ga, brate, drugi put ja u životu, ono, da smo tu bili, ono, da kažem, da smo delili binu, razumeš, najbliže ja i Smoke, brate, ono, jednom u Čačku, isto kad je bio neki humanitarni nastup. Isto, brate, ono, bili tad Vuđi, Aovi, Silence, svi, Uko. Jao, slušaj, moram jednu stvar da te pitam, sad kad mi ovako kao prekid, kao mi je sinula ideja, brate. Znaš što smo gledali, brate, onaj podcast, snimali ti, to je legenda, što ljudi govore da Tole isfejkovo ono razbijanje... Spot? Da, brate, sa razbijanjem flaša u glavu, brate. Da, u mom spotu, da, brate, najluđa glava, brate. Jel fejk ono razbijanje ili nije? Nije prava, brate, prava flajka, pravo, brate, mi smo gledali tu, snimali spot, razumeš, brate, ishajpovo se, šta znam, pitaj već njega, brate, i to je to, brate. Fap, ja nisam ni očekivao, mi smo snimali, brate, čuo sam da nešto puklo, pa pokrećem se, vim njemu, brate, ono, krvava faca, idemo, brate, ja rekao, čorbica, rekao, brate, ovaj kamerman iz fazona, brate, ruke, razumeš, Tole iz fazona, snimaj, razumeš. Smejanje, koja to scena, brate, najluđa, moj kum, brate, pozdrav kumski, bre. Slušaj, tako je, ste imali neke tako slične scene, tipa na nastupima, brate, ili tako je nešto, da je bila tako neka baš ludačka scena, brate? Pa, brate, ne znam, nismo sad, pa nije, brate. Pošto iskreno, meni je to, znači, od tebe, jer ja tebe i njega mnogo, brate, povezano zavisni i kumovi ste i stvarno mnogo povezano, meni je možda to do sad, koliko se mi poznajemo, ono što ste ispričali, ono, najluđa priča, ono, neočekivano, ono, razbijanje flaše od glavu. Ne, šta smo sve imali u životu, ono, neke zajedničke, brate, ludosti. Ali da kažeš, po nastupima, što si pitao, nismo, mislim, ono, nismo ni imali, Tole jeste, ja konkretno, lično nisam ni imao sa neke nastupe, imao sam te humanitarne neke, razumeš, i ovamo gde sam bio kod pa i Bigro na 10 godina, valjda, brate, ili ne znam šta je beše bilo, svi smo bili kao ove ekipa pre, razumeš, nisam ni imao da kažeš prilike toliko da doživim nešto tako. A kad si već to spomenuo, možda je, brate, kako se zove, vi ekipa nekako, brate, se razišla tiho, ne ono sad su u zloj krvi, razumeš, kako bi neki, razumeš, itd. Priželjkivali, brate, možda reći nekako, brate, otprilike, šta se tu desilo, da li su jedni imali možda jedne planove koji će putem dalje druge planove, pa, brate, ili jednostavno, brate... Veruj mi, nemam pojma, ono, sve se desilo, jebem lega, brate, nije lako, razumeš, sa 7 ljudi, brate, ono, 7 čude, otprilike, razumeš. Jasno. I, brate, šta znam, ne bih puno o tome nešto specijalno pričao, ne znam šta kažem, bilo je do jaja, razumeš, dok je trajalo stvarno. Vi ste svi dalje ono, kako se zove, drugari, ono, niste u zloj krvi, razumeš, da niko to ne misli, razumeš. Naravno, samo jednostavno ne radimo, brate, više zajedno, da kažem, ne snimamo više zajedno, ali nismo, pa sa svima sam okej, brate, do jaja, s Toletom, ono, sa svima, brate, Uko, Vuđi, kogod. Tako da, brate. Kaži mi kako se zove, kako ti je, brate, bilo na ovom
Red Bull onom takmičenju što Red smo išli Bull, da podržavamo Toleta. ludilo kako je tebi bilo, brate. Brate, meni preful, brate. Si vidio koje klanje, brate. Ludilo je bilo, brate, slušaj. i mom kumu svaka čast, brate, i tu još nekim momcima, i Kambe, Rastura, i ovaj, brate, kako mu ime, još jedan tu, brate, ne bi Evo i onaj Bubi je, brate, onaj što je pobjedio. Brate, po meni nije on zaslužio, brate, iskreno, nema veze. Nije, neka... Ukusi možda, razumeš, ne, meni se više bio je dobar, ja najiskrenije moram da kažem, brate, kako se zove, meni u samom startu, one prvih par metreva, mi se ono provuko. Da, ajde. Da li ga je, brate, u finalu, onaj drill, što je bio, tako mu je valjda lego na njegov flow, brate, i sve. Moguće, ali opet, brate, i to je, kažem ti, do ukusa, meni se to što... Ti kažeš možda da je upao do ja, meni se to nije svidalo generalno nekako, brate, ovaj gubio lirički, brate, Kambe, ja mislim da je bio. I ovako, brate, i flow, i si čuo šta priča, dečko, Tole isto, ajde, brate, ono, po meni Tole trebao da pobedi, ne, slušaj, meni je, protiv Bubija, Burasi, ali meni je, brate, Kambe, znaš da sam, brate, baš sam se ono oduševio šta dečko radi. Da, ja sam se oduševio, brate. Ne znam kakav je tebi Kambe. Kida, poslije sam imao, brate, priliku i da zablejem malo s njim, brate, normalan je dečko, brate, rap čuo si, nema šta, brate, dobar je. Nema šta, brate. I najviše sam volao, brate, imao sam prilike da gledam njega i Toleta, ono, koliko 2-3 puta, znaš koje kidanje, brate, jednom ga pobedio Kambe, jednom Tole, jednom, ne znam, znaš koje kidanje, brate. Uvijek idem, volim, obožavam. Ne znam, možda ću, brate, imati jednom prilikom i Kambea, brate, kako se zove tu u gostima, razumiješ. Brate, ja moram da te zamolim tebe ili da odem ja da sipam čašu vode na minu na nije nikakav problem kako se zove. Hoćeš soka, brate? Neću, brate, posle. Vodu. Čašu vode, brate. Nema li radice, ima kolica. Lagano. Ne budem, držim gosta ženog, reci, znači, nastupi tako pomalo idu i ostalo, a reci mi, kad smo već to, koji su tvoji, brate, planovi za ovu godinu, što se naprijed tiče tih nastupa, nekih daljih stvari, ono? Pa, brate, šta znam, evo Tole sad, nemam u planu sad nešto, možda jebem li ga nekad, hvala, brate. Tole sad, recimo, ima, evo, zvanično, ono, juče izbacio 7. februara ima svoj prvi lično svoj nastup solo, razumeš. I ono, bit će tu gostiju, brate, ja nisam o tome, o tako nečemu razmišljao, brate, za sad. I imam planove, brate, hoću da snijam, brate, samo da štancam, kao što sam i počeo, ono, da snijam i još upravo, ono, pred kraj, brate. Ide neki album, no? Pa, brate, ili će više biti singlovi? Singlovi, brate, sad. Singlovi, brate, kaveri, spotovi, brate, vizualno, one neke zebancije. Biće ludilo, brate. Biće fitova, brate. Biće fitova. Buraz. A ovako, brate, da se vrati ovako na malo kao, gdje otprilike vidiš sebe, brate, u muzici, koji su tvoji ciljevi u muzici, šta bi voleo da postigneš, brate? Koje pitanje? Pa, brate, šta znam? Brate, hoću, brate, šta znam, volim da radim muziku, razumeš, to me, brate, snijam zbog sebe, brate, zbog drugara, razumeš, nemam sad nešto, brate, zamišljeno, hoću ja da postanem, razumeš, nešto specijalno, radim muziku jer volim, brate, razumeš, prija mi, brate, kao što mi prija da ispumpam ili da odem u crkvu, brate, prija mi da napišem, izađe to nešto iz mene, brate, i to je to sad, da li će nešto biti nekad ili neće, brate, nije ni bitno, ja bih volao, razumeš, šta znam da mogu, brate, sutra da lupam da živim od muzike, bilo bi mi do jaja, razumeš, da mogu, brate, to, šta znam, brate. Ono, ne bi se mučio više, brate, bilo kad sam, ono, brate, šljako još kuklinac s Čaletom i ovo i ono, brate, ni solo ovako zajebi me, brate. Znaš, brate. Jasno, brate, bolje ću, brate, da smuljam nešto, veruj mi, nego da idem, brate, redova sve jasno, brate, razumeš, ko je shvatio. To ti. Ne, nego sam mislio više koji su ti ciljevi, ne ono šta ti je cilj kao da postigneš, nego koji su ti kao ciljevi da pišeš singlove, to ćeš raditi, naravno, radiš iz ljubavi, neki album možda. Biće verovatno, brate, naravno. Spotovi. Spotovi moraju da grme, brate, to sam vidio, hvala Bogu, ljudi
tačnije, ono, ljudi, brate, gledaju više nego što slušaju, razumeš? Što je greška, brate, ali jebi ga. Kaži mi kako se zove, znači, pošto smo već kod toga da radiš baš to, šta muzika tebi znači, brate? Meni sve, brate. Sve, veruj mi. Moram, znači, muzika svaki dan, 24/7, brate, ono, gde god da krenem, brate, znaš kako ide, verovatno će većina tu ko već se bavi muzikom da me razume i da me shvati, brate, ti, ono, ne znam koliko ti, brate, muzika, brate, kad mi najteže bilo, brate, pisao sam... Izbaciš jedan deo ono iz sebe, brate. Kako ne, brate, kad mi najteže bilo, pisao sam, brate, i to je to, bude ti bolje, brate. Napišeš nešto, brate, lepo, ono, čuješ da... Znaš kako sam ja to jedan rekao, kao da sam se ispovedio, razumiješ, tako bacio sam ga na papir, razumiješ. Tako nekako, brate. Umetnost, da, za neke stvari imamo... Imamo, brate, novu uzrečicu, brate, od jednog batice, ono, s TikToka čuo sam, Brajko, ajmo. Zadnje 7 dana samo to pričam, Brajko. Dobro je, brate. Opal, to stigo taj, brate. Kapica važi, hvala, brate. Izvoli. U što kafa, brate, stiže, brate, i... Hvala gosti. Hvala gosti. Evo to čaj, brate. Evo i čajićak stiže, buraz. Ne bi me, brate, aj malo pikslu samo, brate, poguri. Hoću. Ovako. Nego, znaš šta je? To je to. Znaš da sam imao male, kako se zove, zamjerke što se ovako nonšalantno ponašamo kao u emisiji. Ja ljudi ne mogu da ne objasnim, brate, ovo je podcast, sedimo i ti ovako brate, sejmo, blejmo, pričamo. Da, brate, naravno, kao inače, brate. kako se zove. Da. S tim što bih naravno, ne zapit kojemu ne pitamo jedan drugo pitanja malo, nego koje bi drugi da čuju, ali do duše neka koje bih ja možda želeo da čujem, brate. To, brate. I- Cuki u kući, mani. Šta je, Johnny, jel Prvi treba podcast u da životu. se malo resetujemo, jel da? To mi kaži, pa zato je kažem, brate, mi smo nonšalantni ovdje, braćo i sestre. Jel jesi? A? Čudnovato. Ček, prebaci. Izvinite, brate. Ništa ne prebaci. Eto, brate, lagani smo. Lagani, brate, kao dobar dan, kad nismo bili lagani. Uvek smo lagani. Znaš da smo najlaganiji Jao, ja se bojim samo da se ne opetuješ, brate, sad. Samo, volim ja vruće, brate. Marina kuva vreo čaj, brate. A znam da kuva, Baš je vruće. slušaj, a znam da kuva, brate, i vrelu kafu, pa vidiš da ne pipa. Joj, hvala puno za čaj. Pazi, u nekim, kako se zove, tekstovima, naravno uvek se provuče naša socijalna situacija, politička situacija, nekad između redova, nekad direktno, ajde, studentci. Pazi, mene u principu ne zanima da znaš, neće se bavim politikom, neće se bavim politikom ono kao o strankama i to, o ovom, kad hoću da pričam sa gostima, hoću da čujem njihov mišljenje čisto o nekim sistemima, šta bi oni negde voleli da bude bolje, gdje možda, razumeš, bi voleli da bude lošije, i tako to, više na to mislim, ne uopšte... Pa ne znam šta bi ti rekao, brate. Jedino gdje mogu ono direktno da te pitam, brate, kako se zove kod nas, što se tiče baš on direktno kod nas, to je da on podržava svoje studentske proteste, kako da, se brate, zove... definitivno blokade, da, brate. Zato što, ono, nema šta, nije teško da se ispune ti zahtevi koje tražimo, brate, da kažeš, razumeš. Tako da definitivno treba da se, brate, protestuje i idem redovno relativno, ali bio sam na ove bitne, brate, i ovako u sklopu faksa na ove male kad se izlazi, ono, u 11:57 do koliko, 12 i ono, 15 minuta, tako da, brate, treba i... Jel misliš da možda donekle uopšteno, za sve druge stvari treba kod nas malo da ljudi budu svesni šta znači protest? Da možda za neke druge stvari, jer znaš kako, gledam u drugim zemljama donesu jedan najgluplji zakon, znači zakon koji, hajde volitsko će da utiče na njihove živote
Oni, bre, svi izađu na ulice, brate, razumiješ. Francuska, brate, si vidio ono, brate, razumiješ. Duše, ja nisam pristalica ni toga. Ja sam više pristalica, znači, ako izađe narod i to je nešto traži, brate, na normalan način, da i vlast donekle bude normalna. Ja to gledam, to mi je nekako normalno, možda neko to smatra utopijom, ali to je meni donekle normalno. Normalno mi je da sistem bilo koje države nekad greši. Razume. Ali kad narod vidi da negdje greši, izađe na moj to, treba da kaže... Vidiš i sam, brate, jebu nas, neću pričam puno o tome, brate, ali nema šta. Protesti, treba se protestuje dok se nešto ne promeni, brate, i dok se ne ispuni to što traži. Ne, uopšte mislim, da li misliš da malo svijest samog protestovanja kod nas treba menjati kod ljudi? Da ne moraju da čekaju ono zadnje, razumeš, moment, nego da kad vide, brate, sitnije nepravilnosti da... Pa, brate, ne znam. Da kažu, to ne treba tako. Pa, brate, ne znam, šta znam. Čudno je, brate, sad sam, brate, ne bi pričao o tome uopšte, brate. Dobro, kako se zove. Sve podržavam blokade, idemo, brate, RGF u blokade. A reci mi, uopšte, kad smo kod tih političkih sistema, šta misliš uopšte stanju u svijetu, brate? Pošliš da svuda negdje napeto, svuda negdje zategnuto, brate. Misliš da će to negdje da ode, brate, negdje dalje ili će polako to već da se smiruje? Pa volio bi da se smiruje zato što nisam za rat, što se tiče Rusija, brate, i Ukrajina, recimo, tako nešto. Stvarno, ne treba niko da, brate, umire, razumeš, i zbog koga, brate, možda skroz zbog nekih drugih, brate, zbog Amera ili šta već. Ne, ja mislim, na svuda, što bi se reklo, krenulo da profilira, zato gledam, znači, iskreno ja se nadam, brate, da će da se smiri, brate, situacija, da će da shvate da su malo usijale glave, razumeš? Da, ja ću da zapalim jednu pljugu. Naravno, brate. Znam šta je, pa možemo preći malo s ovih političkih na tu temu. Meni je odmah politiku, brate, velji. Ne, naravno, nego sam čisto, htio na te neki sistem, brate, jer to sam ti, kako se zove, ja mislim je rekao već i pre toga i to od svih gosti, naravno pričamo i o muzici, ali bih htio da malo gosti čuju mišljenje vaše i van muzike o nekim stvarima. Nego, kad smo tu malo oko toga, pitao me za cigaru, tada sam krenuo kažem, cigara može, brate, zato što je dozvoljeno, kako se zove, volao bih jednog dana da možda bude legalizovano, pa da opet počnem da čarlim. Kako se zove, šta misliš o legalizaciji, kad sam već to spomenuo? Da li si za legalizaciju ili lekalizaciju ili samo dekriminalizaciju? Ja sam ti za legalizaciju i za dekriminalizaciju. Znači, ali jesi za legalizaciju? Smatram da nije, brate, da nije droga, znaš, leko, šta se lečiš, familija. Ali, brate, svakako, znaš, načučkaš se, brate, ne možeš da odeš da izbiješ, brate, ženu kući, brate, razumeš, kao recimo ako si pijan možeš. Naravno. Ili da se slupaš negdje ili nešto, razumeš, tako da, brate, pre bih alkohol zabranio, brate, a Marijanu bih samo... Svakako. Ja ili on? Obojica. Obojica. Dobro, mada bojim se da malo, kako se zove, tamo ne počnemo da klipujemo. Ili smo možda mi počeli tiho da pričamo, braćo? Možda, evo. Stavio sam jastuk iza leđa, brate. Ma dobro, lagano, brate. Sad sam malo bliži majku, jo. Znaš šta sam htio da te pitam, kod ove biljčice, jesi li fazon da se legalizuje tipa i za slobodno uživanje punoletnim osobama, kako već, ili... Da. Nešto fazon kao na Malti... 18, brate, smešno. Malta, Holandija, Češka, nešto taj fazon. Pa da, brate, šta znam. Kao u AMSTD, brate. Odeš, brate, sad odmah moram kažem, pošto većinom ljudi... Kao kod brata... Znaš već koga, kod brata pozdrav, veliki pozdrav za brata Vutricionista. Pozdrav za brata, vidimo se, Bože zdravlje, uskoro.
To ne, dobro, očekivuje nas, brat, neću da otkriti, tamo ćemo svašta nešto snimati, to ti kapir. Pazi, da ne bi, kako se ljudi pomisli sad, pošto bit će možda oni koji ne podržavaju. Šta misliš o... Svako ima, brate, ne, pravo neko će na biti, mišljenje. to će da daju drogama na malo, vrati. Šta misliš o drugim supstancama, bro, pošto si rekao da O bude drugim smatraš supstancama, brate, sam Sa iskreno sjecanjem. rigorozan, brate. sa secanjem? Ne bih to, brate. Ma ne, sa secanjem, mislim. Nema šta. Naravno, ne, zato što ima, znaš da ima, brate, i bolesnika koji misle da to i to kao treba. Znam, brate, ali meni ne bi to, brate. Mo ne bi kakvi... Samo priroda. Ne, kakvi to... baš zbog toga, zato što ljudi, kako se zove, odmah ti neko kaže, jesi za legalizaciju, misle ti hoćeš drogu, da... Ne, brate, nisam za druge narkotike, nisam ni za što, samo sam striktno za bitvicu. Baš tako, brate, apsolutno. Znaš kako ide. Ne znam, jesi vidio možda kako se zove svojevremeno članak o uzgajanju, kako se zove, konoplje u Pomoravlju i ostalo. Nisam. Pre brate, vremena, nije postojala kuća, brate, koja nije gajala konoplje, ali duše pravili su sve ovdje. Dobro, da, meni baka pričala, nemam pojma, da je moja prabaka tad, brate, gajala se konoplja, što kažeš, pa su išli na reku, pa su, brate, udarili lupom kamenjem, pravili, brate, džakove, pleli, šta već, brate, od toga. Od konoplje, brate, kaže mi i baba, imaš mušku i žensko, kao, znaš, ovo je veće, ovo je manja, ovo je ovo. Kao gde si baba sad kao u ovo doba da objasniš ovima šta je to, ja? To, tako da, brate, ko znam šta se još radilo, brate, sa tim, za što je sve služilo, šta su ljudi radili, ne znam toliko, ali eto, za to znam. Pa i za papir se koristilo. Pa da, jasno, kapir. Pa ja iskreno ti kažem, mislim da zbog tako nekih, svi se uhvatili farmacije, mislim da nema veze sa farmacijom, nego baš da zbog tih nekih drugih industrija je ona postala nelegalna. Naravno, kao i, brate, recimo, kad se lupam razbolim ja ili neko od moje braće ili neko, zna se, imam tetku koja sve to na prirodan način lupam, ko privatizovao, ovo ti čajevi, razumeš, bram, pio ovo, ajmo, šta god, tako da, bolje definitivno od apoteke od leko ovih, brate. Priroda je majka. Priroda je majka, brate, zna se. Priroda je majka, moj bajka. Buraz. Da, ne mogu ti opisati kako je drago, brate, znači što si ovdje, razumiješ, to je show program. Naš meni, brate, što sam došao konačno. Da, Buraz, kao ja ti kao sad malo smo, sad kao malo smo kao ozbiljili razgovora, jako ste gledali, kao vidi ga, moj brat Cuki, razumiješ, to je, razumiješ tu. Mimo podcasta, brate, znaš koliko sam srećan kad smo bili danas, brate, kod tebe, vamo, brate, u kraju, kad sam video, rekao, gle, ovo, brate, do jaja, brate. Znaš kako, rekao sam ti letos dolazim, brate, prespavam, blejmo tu. Sigurno. Pa to kad budeš video, kad vidiš Bokija kako sjedi na gajbici, čuva gajbicu, razumeš? I traje, brate. Pa dođe druga gajbica. To ti priča malo cirki. Pa to, možda dođe i treća, brate, a kad dođe treća, brate, onda posljednja se ide, brate. Poslije toga u krevet. Bude dosta, naravno. Kakav kblo, brate, kao i moj u Boru, brate, isto. Samo je moj malo manji, ali to je to, brate, jedan jedini kblo, brate, u gradu. Reci mi kako se zove, jel ti bilo zanimljivo, brate, Borča? Da, nisam mogu da verujem. Kao dodao sam 2 slova. To ti pričam, da. To sam prvi put vidio, jedan pesmu s Vuđem, Bor plus ča, brate. Znam. Tematika pesme, užas, brate, ludilo, brate, ali tad sam, Borča. Ja majicu Borča, brate, odem u Bor letos, brate, dolazim ovako prekriveno čaj, kao je. Vidi ga. To ti pričam. Onda šta, a ovo, brate, čvani mi kao pravili, čak. Pozdrav, nema šta za braću iz Bora i za braću iz Borče, Za moj kblo.
Izvini, kako se zove... Ništa, ne to je malo nego... odmorimo, dosta smo pričali. Ma ne to, brate, ugasi mi se kako se zove telefon, kakav sam ja manijak. Znaš, držimaš ovaj drugi, brate, 2 telefona, nosim 2 telefona. Neće otisak da mi otvori, jer ja sam otvorio ga, razumiješ. A, i moram ja, brate, malo, ti si malo potražio vode. Brate, tekućina, žeram se. A ja sam ti presahnuo, brate. Idemo, znam da ima još jedna tema, brate, koju to... Puce. A ne, pa nećemo se dugo zadržavati na njoj, brate, pošto znam, brate, da je ne volim, jer to već su ono kao teorije zavere, ja znam tebe privatno kakav si, brate, ali moram jače od... Šta mislimo o ravnozemljašima? Jel' tako? Pa, brate, pa kad si o tome, je li ravna ili okrugla, brate? Okrugla, brate, valjda je Bemliga, brate, znaš, ono, kad sam čuo, brate, koja beše pevačica, ono, bila u neki intervju, nešto. Ne znam da je bio Marko Bulat, ono. I on je pričao, skoro sam slušao, brate. A bila je ova, brate, naravno peva, nije nebitno i kao priča u Amići bila, ma bre, ravna zemlja. Ma, brate, Gledam, brate, da šta je, to je bilo davno, pukao sam od smeha, brate. Ne znam da li su ljudi, brate, nenormalni. Posle kao pričala, pa kao... promenila izjavu ili nešto, brate, kao i na ulici nemoj sada menjati izjave, brate, pazi šta priča. Znaš kako ide. Šalimo se malo, braći i sestri. Pa čekaj, znači, ako smo ravni i to ima kupola, onda, brate, po to ne postoje vanzemaljci, brate. Ali ako je, brate, okrugla, možda postoje vanzemaljci, šta miš o vanzemaljcima? Vanzemaljcima, brate, pa volao bi da odem do njih kao jajs, brate. Jel' tako? Volao bi, brate, da začarimo tamo, da isto ponesem nešto odavde tamo, brate. Šta misliš zapravo, brate, da li nama Ice slučajno nije ispričao real priču šta mu se desilo, brate, a mi i dalje verujemo da su Marsovci zeleni, brate? Zamisli to, brate, pa možda je, brate, možemo nekad, ako ga budem upoznao, nekad pitaću, baš kao. Tole ga zna, brate, reći ću mu da ga korporacija, pa ja mu sad sam vidio pa on skriva, izgleda, sad sam mu vidio u pogledu, neće da vam kaže, brate, on je izgleda sa njima džljut palio. To, brate. On izgleda džljut palio se. Palili smo, braćo. Vanzemaljci. Vanzemaljci. Ali sam se, brate. Znači, pali se mod svetlosne brzine. Znaš kako ide. Cuki barabčino, kada ćeš da stigneš? Kada ćeš da... Iskusio, on izgleda Ice-ovu priču, razumeš, dobro, samo neće da nam kaže. Rekli mu... Brate, imam u nekom tekstu, brate, nekad, šta beše kažem, brate, nekad istripujem speksem, nekad NLO. Aha. Tako nešto. Znači, bilo je par situacija gdje misliš da si vidio NLO, a ono obično svetlo bati. Pa, brate, šta je, ne znam, ali zaličilo je. Ali sad, jel misliš da nekada nešto postoji, brate? Mislim, možda, brate. Kao, brate... To hoće kada daješ tu opciju u otvorenu glavi da možda stvarno postoji. Brate, ko zna šta sve postoje, razumeš, brate, koliko smo mi zapravo nebitni, ti i ja sad ovde, razumeš, dok blejimo, brate, razumeš koliko je zemlja, šta je još, brate. Će mi pukne jedan kamen i nema. To ti pričam, brate, ko 2012. što pao, kad beše trebao da bude zmak sveta, brate. Brate, samo smo misliš treći kamen od sunca. Da. To je taj pacon, brate. Brate, ne znam da probam neki tvoj šeširić. A? Neki tvoj šeširić da probam posle. Mogu kasnije, brate. To možemo sad ćemo, kako se zove, malo svakako prelaziti u segment onog gdje ćemo da gledamo jedan klip, znaš, brate. Koji klip? Može, pali, brate. Znaš od koga, brate? Mislim da znam, brate. Od brata nutricioniste. Pali, brate, odmah. Znaš, ono nećemo čekamo, brate. Imam kako se zove, imam nešto ovako pre nego što odemo kod brata nutricioniste, imam da te pitam kako se zove u vezi muzike, ali imaš nešto od prilike kako se zove, koliko pesama sad može da se očekuje kao sljedeće godine, odokativno neko koji su tvoji planovi? Pa u ovoj godini ja mislim da možete da očekujete od mene
Pa bar, ne znam, baš hoću ono samo da štancam, brate. Nema šta više, brate, mora da se snima i da se izbacuje, brate. Priznaj, koliko imaš u šteku pesama? Pa nemam puno, imam tu neke, brate, imam i snimljene sad skoro, brate. Ne znam. Biće, brate. Priznaj, Biće, samo budite aktivni, tu pratite priču, korporaciju, svi koji me gledate upravo sad dok ovo pričam. Obavezno, brate, uključite tamo zvonce na Cuki Music, YouTube kanal. I bravo, legendo moja, bravo, ajmo, svi koji gledaju follow, like, share, subscribe, bravo, Cuki, pa ti si malo legenda, ja sam to totalno zaboravio, brate. Evo ga, brajko. Znači, ja ne mogu da verujem, buraz. Svi, brate, kogod da gleda. Malo sprnjica. Reci mi, mislim, ako rećiš, brate, jesi imao ti možda, mada brate, ja znam da je, jesi imao možda nekad sa nekim od repera kao neki beef, ono, kao tako? Beef? Pa, brate, sam da razmislim, nisam... Čak i ono lokalnih, kao barem, kao ne, Nisam, što je najjače, brate. Nisam ti ja taj lik, brate, tu da... Znaš, ono, boli me kara, brate, verujem mi, prestao sam, mi izvini na rečniku, brate. Ma, kakve veze ima, brate, lagani smo, brate, skroz. Verujem mi da sam prestao i da slušam, brate, ono, vidim, ne slušam sve, boli me uvo, brate, ne mogu se opterećem, vidim, brate, ono, uopšte, taj žanr, brate, muzika. Slušaj, da ti odmah stavim do znanja da se slobodiš, ono, što bi se rekli narodski, ono, fište ti jajca, brate. To, brate. To, brate, nema šta, psujemo, brate, takvi smo, brate, još, sad smo dobri, brate, ja ne mogu da verujem koliko se ja i ti uzdržavamo da ne opsujemo, a nekad ovako, jesi vidio šta radim dok vozim, brate, kako znam, brate, da psujem, brate. Vidio sam. Ali, pazi. Sve je to za ljude. Nije to uvek, ali kad mi neko ono napravi neku... Šta misliš kao road rage, brate, razumije, jeste da sam ja taj koji nekad road rage-ujem, brate, kako se zove. Misliš da možeš to samo naškoditi, brate, ili možda kao dobro se čovjek tu kao istrese, brate, onda nastaje dalje. Pa, brate, ne znam, ono, ne vozim, vidjet ću sebe uskoro, sad ću, to treba da rešim uskoro, pa ću vidjeti, brate, kako ću ja da se ponašam. Da ću da budem, brate, nervozni. Toga, brate, šta misliš, da su ubili, brate, volju, brate, malo za polaganju kod mlađih da polažu odmah, s obzirom na ovo da moraju da čekaju po 2 godine koliko već, ili do... Da, za probu. Pa, brate, nemam pojma. Mislim da što bi, meni to ne bi ubilo volju, boli mu ovo, razumiješ. Evo i sad, brate, sad ću napunim 26 godina, brate, sad ću tek da položim, imat ću probnu koliko do 28. Ako ne, više nije bitno, dokle god imam, baš me to briga. To mi isto, brate, nenormalno, brate, da čovjek, odraslo čovjek ima probnu dozvolu, brate, probna je zato što ovi još, to su mlađi punoletnici, nisu potpuno baš odgovorni za sve svoje postupke, pa onda razumem. Brate, odraslo čovjek odgovora za sve postupke, to mi neće biti jasno dobro. Mislim, trebao bi, ja ne znam koliko dugo, ali određeni period, da, znači od trenutka kad položiš, brate, da, mislim, određeni period budeš pod probnom, šta znam. Dobro, ja opet mislim da sam, brate, velike sreće što sam po onom starom, brate, polagao, brate, dobio sam i za traktor, brate, mislim, kod da će mi trebati... Mislim, kod da će mi trebati za traktor, ali naprijed... Dobro, nikad ne znaš, brate. Šta, brate, jem u selo njivu, šta ako bi za treba, brate, jem traktor, ne umem da orem, ti umeš da ga voziš, brate, i napravimo tamo nešto. Pa ništa, brate, što bi... Možemo, brate. Što bi rekao, znači, brađo, imam selo, imam njivu, misliš da to na taj fazon pređemo? U selu glavni sam baja, u kafani sam ti ja. Pravim vela. Jo. Koja je to legendarna, brate, nakon što si mi rekao ko je to, brate, znaš koliko sam, nikad ne bi verovao, brate. Da, brate, znači, pričam s tobom tu, tome, brate. Slušaj, ja to ne mogu da opišem kako se zove, koliko mi što, brate, nije među nama, veruj mi da bi se oduševio, pa ti bi rekao, ti bukvalno, ti i kakvi ste po naravi, razumiješ, ne ovako sao, nego po naravi rekao, brate, ti si definitivno moj brat. Ja sam njegova muzika, brate. Ali pazi, to je nastalo, brate, iz totalne zajebancije i sve to, naravno, brate, krenuo i on bi da piše i to, znaš čega mi je najkrivlje, brate. Nismo stigli da izbacimo neku stvar, kako se zove,
imali ste On štekove ga, šta? da, daj šta daš. Može vutra, može haš. Brate, znači, za tu stvar, znaš koliko mi je, brate, krivo, brate, razumeš, što ja nikad ono nisam i... Verujem, brate. Ćevik. Ali dobro. Šta je to, je, život Nego, je kako takav. se zove, i izvini, ja moram zbog tajminga uvek da pratim, razumiješ Ajde. kako šta, da bi znali. Hoćemo da gledamo, brate. Slušaj, to sam i mislio kako se Familiju. zove, da pređemo, pošto ima još dosta pitanja, neka pitanja koje se... Možemo malo posle, brate, bacimo pogled Naravno, ovamo. ne, to hoće, imaju od gledalaca pitanja. Može, te braća postavila pitanja, hvala braćo na podršci. Nego svi samo koji kažem, me Dvani gledate. ima pripremljen već onaj tekst, samo, brate, ovaj ugasio, onaj upali. To. Da odemo na jednu kratku pauzicu, brate, 5 minuta, da namestimo ovaj kadar za nutricionistu, da odgledamo jedan klip i onda prelazimo. I tamo da vidimo, dok smo tamo, pošto mi je to sam video grešku, znači mnogo mi je krivo, video si, brate, Srki kad mi je bio. Da je bilo par nekih, kako se zove stvari, naprimjer sad ne pratim komentare ovo, jer bez veze glupo. A nismo ispratili komentare, ja i Srki kad smo sedeli, kako se zove, ono pored, pa da i on, kako se zove, što ćemo mi sad raditi, kako se zove, isto pre nego što gledamo nutricionistu. Tako da, braće, ostanite tu, idemo na pauzu 5-6 minuta. Vraćamo se jako brzo. Da, mnogo brzo se vraćamo, samo da promenimo kadar i tu smo. Ćao, braćo, evo nas ponovo u priči. Izvini, brate, morao sam da nastavim umjesto tebe. Izvoli, sad ti dajem reč. Dobro nam došli na Srkijevo mjesto opet. Ponovo smo tu, braći i sestre, da čujemo šta imaš to za mene, brate moj. Brate, kako se imam neka pitanjca lepa, zipa sad ovo. Ajde. Prvo, Nero, kako se zove, i 34 iz Olina, brate, iz Kragujevca, znaš. Nero, brate, braća, veliki pozdrav za njih, brate, ozbiljne glave, ozbiljno repuju, brate. Bukvalno to, kaže, veliki pozdrav, jedna ljubav za dve najjače glave. Baš tako, hvala, brate, puno. Također za dve još jače glave, brate. Labojke 032, isto, brat, koji se bavi muzikom. Kaže, da li će biti opet nekog V-Production Cyphera, brate? Pa, brate, za sad mislim da neće, ja mislim da i u buduće ne ono tako da... Dobro, to smo već donekle odgovorili u onom pitanju. Da. Ali ovako nekih Cyphera, brate? Cyphera, brate, zašto da ne? Mislim, raspoloži za te priče. Jesam, zašto da ne, mislim, nema šta. Ne sad nešto sad specijalno, možda bacimo ja ti tole, razumeš, i možda još neko, ono... Ovako, brate, ne. Šta znam? Razumem. Fitovi, brate. Ja još jedan, ti, tole, tu možda još neke glave, ali... Da, kapiram te. Mogu bi u nekoj ovako, ali nisi za neki veći broj ljudi da se tu pa ne bih, brate, 2 puta, u takvu priču ulazi sa puno ljudi. Možda nekada razumeš, ali sad nešto da mi tu radimo non stop. Da, ne vučete, sad trenutno te ne vuče takav gas, što bi se kazalo. Baš tako. Baš tako, braćo. Kaže, Labojke, veliki pozdrav. Labojke, pozdrav te, hvala, pozdrave i domaćine, hvala, brat moj. Alo, brajko. Ćofi 246. Ćofi 246, pozdrav za brata. Pita, koji bi singl odvojio od svih ostalih? Naravno tvojih. Od svih ostalih, brate, mislim da sam video to, brate, da je napisao samo sekund. Pa, brate, šta znam, nemam pojma, možda recimo Vesnici blokova, da kažeš u skorije vreme što sam snimio. Ali isto su mi dragi neke pesme, brate, koje trenutno nisu na YouTube-u, ali baš moji početci, znaš koji. Tako da nek bude Vesnici blokova, šta znam. Ili sa Toletom i dalje sa bratom, to mi je onako ko u posljednje vreme slušam. Brate, meni... I kidaju mi, brate. Iskreno, meni je ta pesma sa Toletom i dalje se baš mi je ludilo. Ako niste čuli, bacite uvo. Ali kontam te, tebi je tebi draga, brate. Da, zato što isto moj kum, nema šta.
Ovako, brate, pa da, vesnici blokova. Imam, Pa a to, sve su mi dobre na svoj za način. vesnike blokova sam i mislio, ona je tebi lično draga, ono, da, razumeš, da, i mnogo melodija i se- bit je takav, Da. baš me nekako poneo, brate. Tako da. JRT, ovo je jedan mali Mirijevac. Brate, znaš gdje je After? Umirijevo, a? Ili kod Cukija. Brat moj, After je u Mirijevu, buraz. Ali, brate, čak i After je u Borči, ono. Da, brate. After je u I Borči. After je i u Borči, u pravu si, brate. Leva obala. Leva obala u kući, brate. Pozdrav. Za moju braću. Kaže kako se zove JRT. To jest ima jedno pitanje za... Kad si počeo da pušiš magičnu biljku? Pa, brate, šta znam, mlad sam bio. Možda 7. 8. razred, znaš ono. Znači, baš mlad. Tad sam, brate, probao da kažem. Posle se to odvijelo, brate. A dobro, tad si probao, nego ovako, kako se zove, kasnije, je naravno to uvijek svako proba i svako ima u nekom periodu, ono kao da se, onda je imao period gdje je malo duže, razumiješ. Da. Varića, verovatno, brat, mislio na taj period kao gdje si kao povezao, razumiješ. Pa spojao sam ga, brate, ono, dugo. To je bilo malo, ne, nego mislim to je bilo malo kasnije, nije Da. bilo u 7. razredu. Pa da, u nije. 7. razredu si, ja, To. ovaj, To pokasnije sam ja, brate, razumeš. Ojač. kako se Ajmo dalje, brate. Šta kažu? Imamo Šta kako kažu? se zove, slušaj, brat, sad ću ti kako se zove, Bogdan, nas je onako, što bi ja rekao, doduše ja mislim da nas brat malo, desi mi Bogdane kako se zove. Je nešto pitao, a? Ne, nego da ima jedno kako se zove pitanjice koje mi je poslao, brate, u DM. Nisi ga našao. Morat ću ja ovako da nađem mog brata Bogdana. U DM ti poslao, brate. Slušaj, brate, sad ovo, brate. Ajde. Brat nas ono, brat skine se ono Da malo, čujem, ne, da ta trolo čujem. ne struje. Zašto toliko forsiraju niga, a belci su? Zato što smo mi beli nigeri, bratko. To, brate, Srbija staje. A znaš šta je to, brate? Naš brat Bogdan odrastao, brate, razumeš, sa njima, brate, ja ga razumem. Zna da, znaš, njihovo. Ma da znaš kako je meni to? Meni je to, brate, malo kako se zove, aj kad smo na tu, znaš, u Americi se jedino ono buse kao, ne možeš ti da kažeš, Jasno. brate, šta ne mogu, ono, Tupak je svojevremeno rekao, ne možeš da mi kažeš niger. Niga je onaj sa lancima, brate, što visi po klubovima, znači kad ti ne kaže niga, plus, brate, realno. U najjačim, ono, versovima, punchline-ovima, brate, oni izgovore N-word, što kažu, tu reč na N. I ono kao, pa moramo, brate, tu je najjači punchline, brate, a plus, Balkan, hvala Bogu, bate, što bi se reklo, bijeli crnci. Realno, bijeli smo crnci, bate. Naslednici, brate. Rep. Kaže, šta je rekao to? Slušaj ovo, slušaj, stiže, brat nutricionista, evo ga još jedan, brate, razumiješ? Da čujem, Dobar, brate, to. Pucaj. Da li bi radio featuring, tj. fit sa Vojažom i koja mu je omiljena pesma od Nućija? Koja mi je omiljena pesma od Nućija? Nemam omiljenu pesmu od Nućija, Od Nućija, brate. brate. A da li bi radio Fit sa Vojažom, brate, ne bih iskreno, što nije to ta muzika, ne snijemo isto, brate, odakle znam. Ko je Vojaž, brate, a ovo pesmu omiljenu od Nućija nemam, brate. Slabo slušam Nućija. Kako se zove, ne, malo nas, brate. Mislim, ono, znam u pesme, razumeš, naravno, čujem ja negde nekad, razumeš, ali nemam omiljenu, niti, ono, slušam to samo kad čujem negde, brate, kad odem ja nešto, jebi ga. Kako se zove, ovo mi zanimljivo mi što braći imaju ovako malo neozbiljna pitanja, ako ćemo iskreno. Neozbiljna, Pa da. što smisli ti neko pa me pitaj.
Ja da smislim da te pitam. Pa ako ti padne nešto na pamet, nije, brate, slušaj, zanimljivo se jer ne mora kao sad svako pitanje baš da bude kao, razumiješ, ozbiljno. Zanimljivo sam imao kao malo troll pitanja, razumiješ. Pitaj, brate, šta da se smijemo malo. Kaže, brate, pa kad izlazi ta emisija? Evo, brate, upravo brate, izlazi, na Need Beat Corp kanalu, svi šerujte, lajkujte, ne znam šta reći, brate. Ne znam šta reći. Također moram da kažem gledalcima, svi zapratite Cuki Music YouTube kanal, uskoro tu krećem sa izbacivanjem ozbiljne repčine, moram da iskoristim ovaj trenutak. Ne koristi slobodno, ponovi još jednom, brate. Još jednom ću reći, Cuki Music YouTube kanal. Instagram. Bacite sub, Instagram Cuki sa 2.99, zna se. One and only. TikTok isto, brate, Cuki one and only. To moraz, da se zna. Miša Milošević, brate. Dobro, on je Miša Milošević, ovo znam otprilike ko je, kako se zove. Jel planira Cuki u skorije vreme da izbaci album ili duet neki opaki? Duet opaki, da, brate. Uskoro, duet jako opaki. Uskoro. Sa jednom jako velikom rap glavom. Vidjet ćete uskoro i čućete. A možda i ne jedan samo rap duet. Neću puno da odem, da, naravno. Ima tu svašta nešto, samo vi budite u pripravnosti, samo će da... Ove godine, koliko ja vidim, brate, ti ćeš onako, što bi se reklo, dosta stvari. Veruj mi, pa imam, mislim, to je nešto što sam zamislio, brate, da snijam rap i da snijam muziku, spotove i to je to, brate. Razumiš, nema šta. Tako da, vidjet ćemo. Polako krećemo sa realizacijom svega toga. Izvinite, sad ćemo, kako se zove, samo da pređem, da vidim na ova pitanja na drugom. Brat Vutercionista nam je legenda, brate, kako se zove. Legendica, brate, nema šta. Šta Maji? Pijem, brate, ovaj kisu napomenu. Kaže Andrej, brate, šta Maji, brate? Ma ne štani, brate. Šta ti batre, brate? Cuki, evo ti JRT, opet Cuki, znaš li Milenicu? Koju Milenicu? Ne znam, brate. Ovako je Mirjevac mali, brate, znači neku sa Mirjeva, verovatno. Pa, ovaj brate, imam tu neke, brate, drugare, iz kraja, razumeš, mlađi od mene dosta. I, brate, ima jedna samo, brate, tu Klinka, što se tako zove, njihova drugarica, ne znam, jednu drugu, ako mislim na nju, brate, zna. Milenica, brate, Brate, znači, znaš, kad sam se kako se zove, sad iznaju, kad sam vidio, jel znaš Milenicu, brate, ovo neko, kako se zove, baš onako lično pitanje, Rekao, dakle, Milenica izvuče. Koja Milenica, bre, evo će, kako su ovo pitanja. Brate, brate, to da te ja pitam, brate, vidiš da već, znači ima ljudi koji se zanimaju, brate. Imao, brate, neku čudnu situaciju kao, tipa do sad sa nekim fanom, da brate, da ti izvuku nešto od tebe, da se iznenadiš, brate, kao poslao ti, razumiješ nešto od tebe, ili ti pokrenuo te fan na telefon, to se meni naprimo desilo, ali ajde. Okrenuo te neki fan na telefon, brate, razumiješ. Pa, brate, nemam pojma, nije mi se tako nešto dešavalo. Malo pa me neko, razumeš, brate, mislim, nemam ni ja sad neke fanove. Ne, naravno, brate, to u ovu spuda kažu, da zato i mi priču o tome, jer... Malo pa me skonta neko prepozna me, razumeš, ja iz Bora, brate, ovdje u BG da me zalepe, razumeš, klinci, brate, mlađi od mene, naš prepozna me, brate. Ali, brate, hvala, braći koji me prate i slušaju. Jer vidiš, ima ovdje nekih koji, brate, zato gledam, koji vidiš, evo, ovo je prvi susret, a ti neko iz Bunjara, brate, razumiješ nešto, što... Si vidio, brate? Si vidio, brate, Milenica, brate. Milenica, brate. Pa znaš ti, Buraz, da ja sad za ovo, kako se zove, i kad budemo i prekinuli ovo i sve to, da ja sad za ovo Milenica, brate, neću moći da odustanem, brate. Ne razumijem. Pa, kad god mi se bude ukazala prilika, pitajći te Cuki, jel znaš Milenicu? Nemoj, brate, molim ti, stvarno. Ja, brate, mislim, slobodno, brate, malo se smijem uvijek, brate. Koja Marina?
Koja Marina, bre? Koja Marina? Znaš ono Aleksandra, bre. Čekaj, ja sve čarlijam ovamo s jedne na drugu stranu, kako se zove. Samo šalte, bre. Imaš ti neko pitanje za brate, ima nešto što te interesuje? kako se zove. Ne, imam ja ovako što ću da pročarlijam malo sa tobom. Brate, mogu posle vam pustim neke, brate... To i hoću, kako se zove, da pročarlijam sa tobom, brate, oko... Evo ga tole, moj brat me upravo šeruje na igru. Kaže, ovo je, ja brat, već neka pesma, tema Robija. Kako? Neka robijaška pesma, pita, brate, će biti. Neće robijaška, naravno, brate, nisam robijaš, pupu daleko bilo. Ne daj Bože, niti će biti, ako slučajno nekad ne dao Bog, to se, onda će biti, ali neće, brate. Nećemo, brate, robijaški ima ko će da piše, brate, tako. Brate, znači, slušaj, za neko, brate, znači, legende ste, brate, za neka od ova pitanja, što je najcrnije, da, brat Tole nas, znači, opet gleda, brate, preko TV-a i ne može da lajkuje sad sigurno. Nema veze, brat Tole, pozdrav za Tole. Hvala bratu puno za podršku. Pa sad ovo, hoću te pitam kako se zove, baš za te novitete, jest da sad nemamo, brate, uslova nisu pripremili, možda da prebacimo pa da nam Johnny pusti, brate. A su mogli ovako, brate, pustiti. Šta pustimo ovdje, brate? Da, brate. Čisto da... Ali malkice, nemoj mnogo, brate. A šta misliš? 10-15 sekundi. Pa to. Hoćemo jednu zajedničku. Koju god hoćeš, brate, kako se zove. Ajmo jedna sveža, brate, koja će uskoro napad. Istizeraju ljudima malo, brate. Malo ću da ga prebacim. Svako ima muda, snimamo, isti mačo kuma, džidamo, nađe se u jukra, kada kažem da sam uspeo, ja mislim na ovo, radim to što volim, zezam se i rivamo mnogo, nekad nije bilo tako, nekad nije bilo mnogo, ali dođi se na svoje, to je, brate, uvek jako tako, sam naučio i biće, sviće. Opa. Ima, brate, slušaj, ovo mi malo, kako se zove, na neki ono, Eminem stilu. Ovo ti je, brate, Eminem gas, znaš koja rendalica, brate, 3 minuta. Sakrbu je zašla, brate. Slušaj ovo. Idem, brate, znaš ko je, stoletom sam sad, što kažeš, opaku snimio, brate. To znači, baš gurate, vidim, brate, da ove godine od vas ljudi mogu da očekuju, brate, da ćete ove godine baš da izgrmite, da izgurate priču, razumije? Naravno. A tu nekako mi ti tu, kao da mi tajiš, nećeš sve da nam otkriješ, znaš? Brate, mogu da očekuju, naravno, brate. Znači, da držat ćeš nas onako u nekoj dozi poluočekivanja, onako, brate, to je najbolje. Naravno. Možda je najbolje. Slušaj ovo, brate. Samo sekund. Slušaj ovo. Gdje se šetam kroz grad, znam gdje su moji ljudi, udahnem, osjetim smrad, i znam kuda vodi, na putu do tamo sam, morao bato da uspori, pričam nekim klincima, morate biti uporni, to je taj stav, uvek isti lifestyle. Morate biti uporni, to je taj stav, uvek isti lifestyle. Buraz. Ima, brate, nema pojma. Slušaj, kao da si birao, brate. Slušaj, ovo moram, brate, samo, veruj mi, ovo moram, isto 10 sekundi, brate, ti pusti. Ovo je s kumom, brate. Slušaj ovo. Ovo mi je sa kumom. Malo sam svisnuo, ali me smiri kvalitetan nunk. Ajmo, braćo. Ima, brate, neću baš puno, brate, da vam odajem, ali, brate, uključite se malo tamo, sub, like, share, brate. I dajte priliku, brate, mladim artistima i mladim reperima. Nemoj da ste, brate, plitko guma, i... Pa sad si mi znao, sad moram ja nešto, braći, kako si zove. Hvala, brajko. Pusti, brate, nešto. Da, ali ajde isto ćemo ovako, brate, što bi se kazalo. A da nije to ono što mislim, brate. A može biti, a ne mora da znači. Ne mora da znači. Slušaj ovo, slušajte, braćo. Cuki Fet, Icer, slušaj ovo. Ovo je opako, brate.
Slušaj tebi, poslušaj vere, Cuki i Serđo, glave lude, ovdje smo da useremo te do temelja, da se zna ko je ovdje prava nevolja. Braća flexuju, hajpuju, kujte da vidim te radite, tvoje guzice, asfalte vozi, braća su sa ulice, pušte sa lance, pušteni stanice, opa, 300. Motam štake, brate, opet nema miksa. Seci. Seci, bro, Znači, dale. slušaj, ovo, brate, ova, iskreno, nije kao sad što je danas dvojica stvar, ali Brate, kad ovo bude, mi veruj mi nešto najsvežije u skore vreme. kad budu, Slušaj kako se tebi, zove, brate, slušaj. čuli, ono, ljudi, stvar bit će buraz, ovaj rep, ono, se dugo nije radio, a i Ne, nije ga Bože. ni radio svako Da. kod nas, brate, ovaj rep Da. kao što je ova stvar, Niti brate. sam čuo nešto, brate, pa i slično, razumeš, u skorije vreme. Slušaj tebi, buraz, ne daj Bože spodo neki snimimo. Pa neće, A, nema ovo. baš toliko da im udajemo, ovaj, Ide da gas. čekaj kako se zove, Šta je, pa moram kako dosta je, se- brate, sa ovim puštanjem ovde. misliš kako se zove, A joj, brate. Ma da, bre. nećeš onako više da ti izereš, misliš da je ovo podosta. Da, apsolutno. Pa brate, iskreno ti kažem, ja ovo sad što sam čuo, vidim brate kako se zove da si izmešao brate po, da boom bap, plus znam i neke stvari, ali vidim da mešaš brate po stilovima. Da, znači, brate, pa pazi, od prilike snijem, kažem ti, ono, bukvalno, znaš, kako me, brate, ponese gas. Ne znam šta ti kažem. ono. Pa ne, to je meni rap, ritam. Znaš kako me, ritam brate, poetics. tebi za voza, ako je, brate, jebi ga, ono, rap, trap, brate, ono, kidam, brate, snijam, brate. Kao nekad, Kako me ponese, veruj mi. nekad me tebi ponese kao Zaza, je. Baš tako, brate, kad me ponesu zaze, brate. Samo viš, Braćo, kako se zove, evo prelazimo ovo, u principu iščitali smo neke od ovih komentara. Iskreno, bilo je, brate, i pitanja koji su u principu uklapali u onaj moj prvi kontekst emisije, pa rekao, brat, sad da se ne ponavlja, da ne vrtimo, Jasno, brate, nema šta. istu priču, zato sam par pitanja, izvinite, brate, za vas od kojih sam, kako se zove, par pitanja preskočio. Ali braćo, dajte kako se zove neka pitanja, brate, ako hoćete sad odmah Ima live. gledalca, ajmo live, brate. Evo, ima brat nutricionista, ima još jedno pitanje. Šta slušaš od muzike u kući privatno i šta misliš o trendingu kod nas? Brate, trending kod nas, nisam bacio pogled sad šta je u trendingu. Ali ne, Globalno, ma brate, šta mislim o trendingu, brate, ono, muzika, brate, ne znam. To je, brate, ono... Mislim, različiti ukusi. Naravno, mislim, se ne ukusi su raspravljaju. različiti, brate, ja slušam sve, stvarno, od naše muzike, slušam rap, slušam, brate, narodno, razumeš, ono... A Ja sam to slušam rekao, stranu muziku, brate, 50, ja nemam pojma, Eminem, ništa, neke tu trepere, brate. A to, reci mi kako se zove, koje si kako se zove od stranih repera? Komentarisali smo, brate, bili ono domaće. Ali Pa, nisi mi rekao brate- koje ovako od stranih repera si gotive da slušaš, brate. Pa 50 je samo slušam u posljednje vreme, jer dobro, Tupac, Biggie, brate, razumeš, Easy, brate, slušam ih u stvari kako kad, razumeš. Pa, što bi se reklo, pošto ova sve mlađe generacije, dobro to sam krenuo da te pitam, jer ove baš mlađe generacije, skoro, svi obično kažu, jer mi smo počinjali na neko ton kao Tupacu, razumiješ, svi kao, gdje su kao prvi Eminem, Pa dobro, Eminem isto, brate, Lobanjetina. Lobanjetina. Slušam, brate, znaš šta još nisam poslušao, brate, Snoop Dogg je bio, Nisi, ne disk, a? koji izbacio sad album, brate. Izbacivali su, kako se zove, brate, Snoop Dogg izbacivaju Snoop Dogg, brate, Sad je izbacio neki slušaj, ludilo, brate, izbacivali nisam su, poslušao. ne znam da li si video iz Wu-Tanga, brate, kako se zove, Nisam siguran, možda sam vidio Method nešto. Man, Redman, Nisam i ovi ispratio full. brate, duše ja pratim, brate, kako se zove dosta, kako se i tu stranu scenu, Dobro, treba. ali ne u Ubaciš fazonu, malo, brate, reakcije, ono. ne u fazonu, pa znaš šta, ne znam, brate, jer ja radim reakcije na srpskom, ne radim na engleskom. A dobro, da. I onda kao u fazonu, ko će, brate, gledati reakciju Na stranu. na stranog, brate, a da ja reagujem na srpskom. Jasno. Ništa ti ma da počne, ne brate, znam, da brate. parlaš engleski. Malo, brate, šta? Zavozaš ga, pa ga vratiš u srpski. Jao, brate moj.
Jer, znaš koje pa rade kako se zove stranci, ali kod nas, vidio si ono da rade, da ima nekoliko stranaca koji su radili reakcije na srpski kao. Ima, vidio sam, da. Izlazi mi često. Da, njihova sreća, mi svi razumijemo, svi pričamo engleski, svi ga razumijemo, razumiješ, itd. Mada je sam bio radio par reakcija, ono, kad me nešto, ono, baš iznenadio, čak sam sad razmišljao. Da, baš svi pogledi iz komentarisao, brate, čak sam sad razmišljao da ubacim, jer sam video, brate, par nekih pesama koje su mi, naprijed neki Norman Sun, jel tako nešto, brate? Brate, znači, znaš šta lik radi, brate? Ubija, brate, znači, ono, i lirički, i sve. Baš mi podsjeća na ono old school, pazon. Nego od domaćih rap pesama, brate. Jel imaš onako neku da je kao obeležila ono tvoje tinejdžerske dane, ono da ti je baš ono mnogo draga od toga? Jeste, svoje tinejdžerske dane, brate. Jebem, slušao sam, brate, u tom periodu dosta Povla, Paid in Full, Kojota, Rudu, brate, Ruda i Kojot isto, brate. Pa mislio sam od tih pesama, jel imaš ono neku kad je čuješ kao Buraz? Ovo su ono moji tinejdžerski, do početak mojih tinejdžerskih dana, brate, na to sam mislio. Pa, brate, jem, verovatno, ne mogu sad da setim ovog trenutka, lupam. Jebem li ga, ono, šta sam ti rekao? Može Ruda i Kojot Beograd, recimo, brate, tomu. Kad sam danas sam čuo, brate, vratio sam se, znaš koliko sam se vratio, 7 godina unazad, brate. Brate, još nisam ni prešao ovdje u BG, razumeš. Znaš gde sam se vratio, šta znam. Brate, ja tako kako se zove, kad čujem, isto tako neke starije, znaš, kad me vrati me u djetinjstvo skroz, naprimjer, Gru. Da. Ma, brate, ti mene ne može, ja vratim se odmah, kad sam bio znatno mlad, ja i Burazir, dok smo živjeli zajedno, brate, brate, Sijašana, Valava, Buraz, Metak i tako, 187, nije bilo duše mnogo repa kod nas u domaćeg u to vreme, zato smo možda valjda slušali i strani, podosta, meni Wu-Tang Clan, Cypress Hill, da ih ne nabrajam, stvarno ih je gomila strani koje su, ali ovdje nekako nije ih bilo mnogo, brate, baš je bio Who is the best, Robin Hood, itd. Plus, iskreno, nisu svi baš bili na visokom nivou kvaliteta tih godina kod nas od repera. Dok ovi, da, reci mi, brate, šta misliš, na koji si je nivo popeo kvalitet repa kod nas, brate? Pa dobro je, brate, kvalitet, šta znam. Si u principu zadovoljan. Pa, brate, volio bi kad bi, brate, se popeo na još veći nivo, razumeš, da se repuje, brate, da kao nekad se repuje, mislim, kao nekad repuje se i sad jako, brate, imamo i naše repere, brate, nema šta, koji kidaju i trenutno, Paja, Big Rusu, sad, brate, Gorenje, Šurenje, brate, Smoke, brate, Tole, brate. Oni su bukvalno organizaciju napravili. Da, Paja, Big Rusu, brate, svakim čast, majke. Ne, svakim čast. Seksi, brate, Crni Cerak, da ne pričam isto, brate, nema šta, tvrdi su, brate, i to je to, brate. Dobro, to su već baš kako se zove ozbiljne. Da. Tvrdi su, nema šta. Čekaj, kako se zovemo reći, samo jednu stvar, da uradimo. Ajde. Ja izvinite kopodaciju, da prebacimo. Ko je sad snima? Da nas cap, razumeš? Da nam se ne gasi, brate, kamera. Imali smo slučajno, mali prekid, trunčicu na delić sekunde. Anja Stankić, pardon. To je to, moja kuma, pozdrav za moje kumove, alo. Ali ima neko pitanje? Puce, brate, da čujem, je li to nešto Tole pisao? To legenda je, sad će pitanje.
To Si ga probao danas iskreno, to legenda je tako ga pita. Brate... Si ga probao danas iskreno, sve, a slušaj, ovako stoji gleda, i kad sam vidio sve, rekao, brate, a mora, brate, to je Kume! Vidi, brate, dole. Tako ga pitaj, brate, nisam ga probao, ti možda ga probaš sad kad budem završio ovo što snimam, javljam ti da kreneš kod mene, brate, možeš da dođeš i nalazimo se kod mene da ga probaš, kume, pozdrav za kuma. No Didi, brate. No Didi. Taš ono, kako ste vas... Polako tole. Brate, koje ste vas dvojica meni ono legende, brate. Veruj mi, naš koji odnos imamo, brate. Nemam drugar, brate, za ceo život to ne može, ono, da za mene ništa, brate, ni ma koji, razumiješ. Pa imaš, rekao si mi da imaš, brate, druga koje je tebi to, kao meni to legenda. Bukvalno, brate. Ti isto, ono, stariji si malo od mene, brate, verovatno imaš, brate, drugare. Pa, vidio si ga onda, razumiješ, ali... Pa kad budemo završili, kako se zove, verovatno ćeš ga upoznati. Nema šta. Tole, brate. Tole, ja pročitao ono ime, nisam odmah skapirao kao da piše to legenda, ali dobro. Vigo... Hoćemo dalje, brate, ima neka pitanja. Tole, brate, znači nemoj više tako bezobrazna pitanja. Pitajte nešto ozbiljno, brate. Ne to, brate. Ljudi, ajde stvarno, brate, kucnite kako se zove nešto. Sad mi piše, brate, da ne može da otkuca poruku. Recite mi, brate, jel sve u redu sa Cvetom, brate? Vidi, brate, ako nema poruka, onda nije našao. Pa, znaš kako se zove, meni to jeste kako se zove fazon bio ovog podcasta, da onaj prvi deo podcasta, to će vjerojatno ljudi vremeno skapirati, bude baš ono emisija ono sa pitanjima koja su, razumiješ, određeno već polupripremljena u kom smeru, otprilike, kao što si vidio, ja to ne krijem. Na početku kaže ne bi... kroz koje ću teme ići, kaže svakom i da mi gost jednostavno kaže kroz koje teme ne bi, ispratit ćemo ih, ali kroz koje ne bi da se zadržava, brate. A ovaj deo mi je baš onako malo interakcija, ovo ostali, ovi delovi su ono interakcija sa publikom, što bi se kazalo, i zato mi sad ovo kako se zove... Briner mi je brat poslao u DM da nešto sa Cvetom nije izgledao okej. Tako da, mi ćemo polako... Nadamo se da je, brate... Samo da vidimo. To je to, braćo. Jest, to je to od pitanja. Izvinite za vas par koji sam preskočio pitanja, zato što smo pitanja već to možete pogledati u prvom delu emisije. Neko od tih pitanja je brat Cuki već dao odgovor. Baš tako. Volao bih, brate, kako se zove, da si bio, ali dobro, nekom, brate, drugom boljom prilikom, volao bih da si bio raspoložen, brate, za neke ove, što bi ja rekao, političke teme, uopšte o globalnom stanju. Znam da je situacija takva, nećeš da ispadaš baba Vidana, razumiješ da ti predviđaš šta će da bude, brate, i sve to, jasno mi, brate, sve. Ima ih mnogo, brate, danas koji pričaju o tome, to, brat, podržava. Hvala ti na prvom, brate, hvala tebi, hoćemo da završavamo, to je to. Nadam se da ćeš doći još koji brate, put. Bože zdravlje, hvala tebi još jednom na pozivu, ljubite, brat, braću i sestre, nadam se da ste uživali. Sljedeći gost, to moramo reći da nam je ono... Sljedeći gost je najluđa glava, potpisujem. To legenda, znači gledajte i u subotu nas gledajte, obavezno, braćo, like, share i subscribe. Baš tako.
Pratite, budite u toku, zvonce, muziku pratite, braću i sestre uskoro idu ozbiljne pesme. Da, idu, brate, zaprate naravno brata Cukija, idu ozbiljni neki projekti, tako da, braćo, nećete biti uskraćeni, kako se zove, ni malo, ni za šta. Hvala vam puno što ste gledali, brate, hvala. Ljubite, brat, hvala tebi, brate moj. Hvala ti mnogo što si bio. Mi ćemo da idemo malo da se još izdružimo, pa idemo nazad za BG. Baš tako, braćo. Korporaciju, ljubi vas, brat. Još jednom vam kažem, like, share, subscribe i vidimo se u subotu u 3. epizodi Srkijevo mesto. Gost nam je to legenda. Postavljajte pitanje u komentarima u Instagramu itd. Svuda gde god možete. Vidimo se.